Poštovanje svima. Izvinjavamo se što je slika ovako čudna i muljava, ali boljeg telefona nemamo, pošto mi je bagra za sada ukupno uzela 3. Prošli put za generalni štrajk uzela je 2. Sad je uzela ovaj 3. A ovo je neki stari telefon od moje čerke koji ono, jedva traje baterija sat vremena i kad ga ne diraš, ali dobro. Nema veze. Sve to ide u rok službe ili ti u rok borbe za bolju Srbiju. Malo ćemo da se skupimo, pa ćemo nešto da ispričamo, nešto ću da vas pitam i nešto ću da vas pitam da mi pomognete da ja nešto bolje shvatim. Jer kako vreme prolazi, ja se nešto mislim ili da sam ja u zabludi ili da neke stvari nisu kako treba. A vi ćete mi pomoći savjetima, komentarima da te stvari raščinimo. Ja ću vam predočiti o čemu se radi. Evo ovako, ajde sad dok se skupljamo, evo da vas pozdravim. Evo prva gospođa Veska, profil Srpski narod, znamo ko je, Maja, ona je tu uvek, Jasna Mrkonjić, dobroveči vama, Nela, dobroveči vama, pozdrav za Cecu, znam da je uvek tu među prvima, pozdrav za gospodina Nemanju, ovo za našu Sanju Kukić, veliki pozdrav, kod tebe je velika razlika očigledno, ali znaš i sama da za tebe poseban pozdrav, Ljiljana Stanišić, gospođa Ana Pejić, evo i za vas pozdrav, Milan Janković, Vukica, Sima, Jelena Dakić, isto vama pozdrav. Naša Ida, pozdrav. Znači sve dragi ljudi koji su tu, koji sve već znaju, koji su već slova i slova su ispričana, ali dobro. Pozdrav za Đusija, pozdrav za gospodina Aleksandra. Sad meni sad već kreću brzo da idu komentari, pa nemojte da se naljutite ako nekog preskočimo, ali evo zašto sam se ja vamo javio. Prvo želim ovo da pravno raščivijamo ove stvari oko ove sramne akcije koja očigledno da je bila nešto poluprivatna, jer vidjet ćemo ko će tu i kako će ta priča se završiti. Neko će tu morati debelo da odgovara, a oni neka se dogovore. Mene zabole ona stvar. Ali hoću da vam običnim slovima to ukažem, dokumentovano prepričam. U tom prvom delu i onda u drugom delu da vas pitam za neke stvari, da mi date neki savjet. Možda će to u drugom delu da opet bude za nekog, da kažemo, ona varijanta, evo ga opet napada i te neke varijante, ali samo želimo da raščivijamo neke stvari i da ukažemo, a možda iz tih stvari ja shvatim nešto, možda ja to ne pojmem na najbolji mogući način. Evo ovako, moram da vam objasnim najnormalnije, pošto ima tu dosta časnih i poštenih ljudi koji rade po raznim institucijama, pa neke stvari njima nisu jasne šta se to desilo, da kažemo, prošlog ponedeljka pre 7 dana. Kako tu te neke stvari se nisu uklopili, ja ću sad pokušati da vam objasnim na najmogući običan način, ono što se kaže u narodu, plastično objašnjeno, a vi ćete verovatno najbolje shvatiti o čemu se tu radi. Želim da napravim samo i uvod da sam ja morao to jutro, u ponedeljak rano ujutru, da idem u Palatu pravde zato što sam dobio ponovo pretnje na pretnje. Ta druga pretnja na pretnju, ja sam to tako shvatio, možda sam ja bio u zabludi, ali ja nikad nisam u zabludi. Objasnit ću vam u drugom delu o čemu se radi i koja je pretnja bila i šta su tu neke stvari koje su neverovatne da su koincidencije. Znači ja sam bio prvobitno u Palati pravde, posle sam bio u SUP-u Palilula, gde sam, da bi ekspeditovao prijavu, morao da podignem već ličnu kartu koja je bila u protokolu i bila već završena, imao sam onu potvrdu i onda na toj primopredaji lične karte
bilo je tu nekih alarmiranja koje nisu, da kažemo, po nekom ustaljenom protokolu. Ja sam izašao napolje, jer do tada mi ništa nije bilo saopšteno o čemu se tu radi. Zvat sam u pola lajva, to ste videli ko mi je pratio, zato što sad vi ćete ovo deliti pa će otići to na neke, ne znam ja koje stranice, a mi pozivamo sve ljude kojima neke stvari nisu jasne da dođu na Ujedinjeni narod Srbije, pa da vrate u ovih 7 do 10 dana šta je sve to bilo, da bi im bilo jasnije. Ovako neko ko nas parcijalno, povremeno prati, njemu ništa nije jasno i misli da mi tu nešto, pogotovo ja izmišljam, da živim u nekoj zabludi, u nekom filmu, ne znam ja šta. Ali vam savjetujem da dođete, ne morate vi ni da zapratite stranicu, nemamo mi ništa od pregleda, od lajkova, od komentara, ne bavimo se monetizacijom, nismo youtuberi ili ti na Facebooku, ne znam ja šta, da imamo benefit od toga, imamo taj društveno-politički aktivizam u granicama naše maksimalne mogućnosti, to je cela priča. Sve ovo što vam pokušavaju ovi botovi, ovi, ne znam ja, ljubomorni ili sujetni ili iskompleksirani da vam imputiraju, samo vređuju vaš intelekt za sve ljude koji su tu i znaju o čemu se radi od prvog dana. A Bogu hvala, ima vas. I to je bitno da postoji kontinuitet u cijeloj toj priči. Evo ovako. Znači, prva katastrofalna greška zbog koje će ljudi iz supa Palilula po mojoj osnovnoj sumnji odgovarati, a to je, evo ovaj dokument. Znači, idemo. Kod nas je uvek sve transparentno. A to je, vidite ovde, 15.8. Evo, ja ću ovako pokušati, znači nemojte da mi zamerite uz pomoć štapa i kanapa. 15.8.2022. godine. Policijska uprava, grad Palilula i sve obaveštenje o pravilima dovedenog lica koja sam ja naravno odbio da potpišem. Vidite ovde imate nekog DRMR iz policije, ali iza ovog smo tražili da nam se kaže ko je. I ovde što je bitno, imate, čekajte ovako, ajde ovako malo što spustim slušalice, da sam ja lišen slobode u 10.30, jer mi je dato obaveštenje o pravilno dovedenog lica. Ja nigde nisam doveden, nego sam svoje vreme bio u Paliluli, a to što su oni uradili su na, što se kaže, usmeno naređenje ovih poštenih pripadnika iz SBPOK-a. Ko ne zna šta je skraćenica SBPOK, to je od Služba za borbu protiv organizovanog kriminala, UKP-a, Ministarstvo unutrašnjih poslova. E sad vam. Znači, protivzakonito sam tu zadržan, povređena su mi ustavna i građanska prava, prava na slobode, jer nije postojalo rešenje da neko može da me liši slobode. Postalo je samo nekakvo rešenje koje, ne znam, to će se utvrditi, pošto će biti procesuiran i tužioc koji je dao nalog za pretres mog stana, da on objasni ko je to njega nagovorio, pod kim okolnostima i koje garancije je njemu to neko dao, da ovi iz SBPOK-a, a na njihovu inicijativu, dođu kod mene, a sve sa namerom da mi pronađu neko oružje kako bi, eto, cijela ova njihov cirkus priča otišla u nekom kontekstu koji je njima u startu i odgovarao. Jer je sramotno, ljudi, koliko god naš društveno-politički aktivizam, znači, moj društveno-politički aktivizam nije usmeren prema matičnoj državi, jeste protiv režima i lažne opozicije i svih stranih faktora. Ali mi nekad moramo i da čuvamo institucionalnost države, jer je jako smešno u cijeloj ovoj priči gde se navodi da sam ja ugrozio bezbednost predsjednika države, a po njenim indicijama da je to bilo 7.8. ili ti 8.8. Znam da je samo bilo dan pred ono sramno izvršenje koje je posle zakonski bilo odloženo, a da oni dođu 7 dana kasnije. Znači, ukoliko se radi o najzaštićenijoj ličnosti u državi, a to je ovaj Žvalavac, onda se to radi u roku odmah, a ne čeka se 7 dana. Šta ste vi tu čekali 7 dana? Kome je tu teo da se učepi u anus, dobije neke nagrade, bonuse, odlikovanje i sve ostalo, to ćete morati da dokazujemo i vi i naša strana pravna u nekom sudskom postupku. Da skratim priču.
Pošto ste videli ovo obaveštenje o pravima dovedenog lica, a nigde nisam doveden, nego sam se svo vreme nalazio u suhu palilula, odgovornost će imati kompletna ta prva smena, a bilo je njih u proseku negde ispod 10 lica, znači od 7 do 10 lica koja su me tu u toj dežurnoj opkolili. Tu se nalazio meni prepoznat komandir palilule, mislim da mu je prezime Stanić. Tu su bili šefovi dežurne i svi ostali ovi u uniformu. Znači, svi su oni tog trenutka vršili protivzakonitu radnju, zloupotrebu službenog položaja i nesavesan rad u službi, zato što su na usmeno naređenje potpali pod uticaj, a to je protivzakonito, da na usmeno naređenje službe za borbu protiv organizovanog kriminala me liše slobode, stave mi lisice i uhapse me. Zašto to pričam? To pričam zato što morate da vidite, evo ovako, morate da vidite ovu vrstu dokumenta, jer meni, evo, malo sam sad otišao, ali vratit ćemo se dalje. Vidite da ovo je rješenje o ukidanju pritvora, to kad je doneto, kad sam spušten iz CZ-a, i vidite da sam ja, da mi se računa pritvor od 15.8. od 15.30, znači od pola četiri. Što znači, i jasno implicira, da tek od pola četiri su oni uspeli da ubede tu nekog tužioca, da mi se odredi 48 sati zadržavanje, jer su famozno našli u mom stanu telefon s kojim sam ja snimao onaj live. U telefonu ne postoji snimak, jer sve koji sad ovaj snimak što radim, on se ne lagiruje u telefonu, ide na naše zvanične stranice. S naših stranica se skida i to odlazi u etar putem celog sveta. Mi nikad nismo branili za naše snimke, ko će sve da preuzima i da šalje dalje, da deli, da ripostuje, da ponovo podiže taj na neke druge mreže. Postoje mreže koje mi ni nemamo, pa se taj naš snimak deli na, i ponovo uploada na druge mreže. Nikad se nismo protivili to. E sad ovako. Sad imamo situaciju da su oni mene 5 sati protivzakonito lišili brutalno slobode, gde su mi uz upotrebu sile i sredstava ograničili slobodu kretanja, lišili slobode i svo vreme me kao kera najgore kriminalca držali vezano. To će morati da objašnjavaju na polju suda i vidjet ćemo ko će da stane u njihovu odbranu, s obzirom da su već počeli svi da se ograđuju, da više ova stvar nije privatna, ni u tužilaštvu, ni u sud, svi ono, vamo, tamo, jer ja sam danas zato i bio u Paliluli, su, tražimo, i sad ću vam kazati jednu ekskluzivu, i bio sam u SBPOK-u. Videli smo kako su svi reagovali, čute, svi nabili se, niko ne sme ni žiluzinu, onaj venecijaner, da okrene, da vidi. Ali nema veze. Čemu se radi? Ekskluzivna vest. Dva dana po lišavanju moje slobode, tad kad sam već ja, da kažem, to već, tako imamo neku informaciju, mada je ta informacija još i malo više. Gospodin načelnik SUP-a Palilula, Milovan Perić, je smenjen. I on se i dalje lažno uvodi da je na godišnjem odmoru. Evo, to vam ja sad govorim ekskluzivu, zato što smo tu informaciju dobili iz više uglova. Sa gospodinom Milovanom Perićem sam imao jako negativnih iskustava, zato što smo pokrenuli postupke protiv njega još pre par meseci, kad je onim lažnim izveštajem mene naveo da sam ja ometao rad službenih lica i izvršitelja, sprečio ono izvršenje u saradnji sa Mirjanom Dimitrijević, onom ozloglašenom izvršiteljkom. Fingirali su mi i konstruisali su mi dva postupka na sudu gde sam lažno optužen da sam svojim prisustvom remetio službena lica, ometao službena lica u izvršenju službenih dužnosti i da sam zaključao vrat. Ja sam pokrenuo sve moguće postupke u sektoru unutrašnje kontrole. Možda je to neka mrvica koja je uticala u svemu, ako zna šta su se oni tu pronašli. Tako da gospodin ovaj Milovan Perić, načelnik, nije više načelnik SUP-a Palilula.
Ja ću vam sad pokazati šta smo mi danas predali, pošto ja nemam ništa od vas da krijem. Evo ovako, to je zahtev, znači Ujedinjeni narod Srbije, policijska stanica Palilula, načelnik UPS Palilule, doći će nov, vidite da je datum 22.8. ovde je 22.8.2022. protokolarni broj. Ja ću vam sad ovo pročitati, a ovako ću držati malo ispod da bi mogao da ne bi čitao kroz telefon. Ja sam tražio da na osnovu člana 234 zakona o policiji, gde jemčim svoja građanska prava, da pred nadležnim organima pokrenem postupke za mene i dalje NN službenih lica iz PS Palilule, za koje smatram da su svojim protivzakonitim postupanjem, lišavanjem slobode uz upotrebu prinude dana 15.8.2022. godinu 10:30 povredili moja ljudska prava i slobode koja su mi zagarantovana Ustavom Republike Srbije. Zahtevam da od strane odgovornog lica, načelnika PS Palilule, da mi dostavi kompletne podatke svih policijskih službenika koji su učestvovali u ovoj protivzakonitoj radnji, počev od dežurnog pa do komandira PS Palilula. Napominjem da po mojej pretpostavci isti su na osnovu usmenog naređenja dobijenih od strane SBPOK-a, UKP-a, službe za borbu protiv organizovanog kriminala, MUP-a Srbije, protivzakonito mi sprečavali dalje kretanje, jer nije postojala niti je meni, ni mom pravnom zastupniku, predočena pisana naredba nadležnih organa da se lišim slobode. Posebno navodim da mi u tom protivzakonitom postupanju policijski službenici PS Palilula nisu dozvolili da kontaktiram pravnog zastupnika niti da obavestim porodicu. Napominjem da sam dana 15.8.2022. godine u 15.30 do 15.30, izvinjam se, imao status slobodnog građanina pa se gore opisane mere i radnje nisu smele sprovoditi. Napomena, ukoliko tražene podatke za potrebe ekspeditovanja krivičnih prijava i privatnih tužbi kod nadležnih organa ne dobijem u zakonskom roku, bit ću primoran da podnesem krivičnu prijavu i protiv vas. Na osnovu, ovde dole sam dodao, na osnovu zakona o policiji člana 221.5, ovim postupkom vršim spoljašnju kontrolu rada policije, a po osnovu vašeg odgovora sprovešću i postupak i u sektoru unutrašnje kontrole MUP-a, da i oni svojim zakonskim ovlašćenjima provere eventualne propuste i provera osnovu za neprofesionalan rad policijskih službenika koji narušavaju institucionalnost Ministarstva unutrašnjih poslova RS u ime Ujedinjenog naroda. Moji podaci, matični broj, pečat. To je taj deo koji je otišao danas kod ovih, ali ima i ovaj lepši deo koji je otišao kod ovih stručnjaka iz SBPOK. Pa da vidite to, da ne bude. Evo, Uprava kriminalističke policije, služba za borbu protiv organizovanog kriminala, načelniku SBPOK-a, Ministarstvo unutrašnjih poslova. Dana 22.8.2022. godine, sve, čitam. Na osnovu člana 234 zakona o policiji jemčim svoja građanska prava da pred nadležnim organima pokrenem protiv za mene i dalje NN službena lica iz Uprave kriminalističke policije službe za borbu protiv organizovanog kriminala MUP-a Srbije koji su mi svojim protivzakonitim postupanjem lišavanja slobode uz upotrebu prinude dana 15.8.2022. godine u 10:40 povredili moja ljudska prava i slobode koje su mi garantovane Ustavom RS. Zahtevamo od strane odgovornog lica, načelnika SBPOK-a, da mi dostavi kompletne podatke policijskih službenika koji su učestvovali u ovim protivzakonitim radnjama, počev od lica koje su me u sredstva prinude transportovala do adrese prebivališta zbog pretresa prostorija, pa do operativaca koji su bili zaduženi za obradu. Ukazujem da je postojao samo nalog nadležnih organa za pretres prostorija, ali pošto sam tada imao status slobodnog građanina, opisane mere i radnje nisu se smele sprovoditi na takav represivan način sve do 15.30 kada sam po odluci tužioca zadržan na 48 sati. Posebno napominjem da mi je 15.8.2022. godine u 14.05 oduzet mobilni telefon marke Xiaomi Note 10 Pro, oznake T i MEI, to je onaj matični broj telefona, koji je protivzakonito korišćen nakon konvertiranja i zapečaćenja i to dana. Pošto sam uhapšen 15. vidite i ovde sami 15.8. u 14.05, ako je telefon konvertiran i zapečaćen, vidite da su ga protivzakonito koristili 17.8.2022.
U 13.26 vršili su razne aktivnosti. 18.8. u 14.53 za aplikaciju Facebook Messenger. 18.8. u 16.18 za aplikaciju Facebook. 18.8. u 18.54 razne aktivnosti. 19.8.2022 u 3.05 aplikacija YouTube. 19.8. do poslednja aktivnost do trenuta ka ekspeditovanju ovog zahteva. Isto sam ovog načelnika upozorio, ukoliko tražene podatke za potrebe ekspeditovanja krivičnih prijava i privatnih tužbi kod nadležnih organa ne dobijem u zakonskom roku, bit ću primoran da podnesem krivičnu prijavu protiv vas. Ova isto napomena da kao i svaki građan imamo prava da na osnovu zakona od policiji član 221.5 vršimo spoljnu kontrolu rada pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono sad što je jako isto bitno za vas. Sad hoću da se vratim na par dana pred hapšenje, onaj moj live, gde sam sedao u onoj fotelji, gde sam spomenuo tri teme. To je protest poljoprivrednika, ja sam tamo napomenuo neka moja razmišljanja, moje mišljenje, moje stavove, jer ste me malo i napadali u privatnim porukama i u komentarima, gde sam ja sa poljoprivrednicima, bio sam samo onaj dan u Novom Sadu, povukao sam se, ugasio sam live i to je to. Ja sam već tad video u Novom Sadu da te stvari će ići u tom pravcu i evo, mislim da se Facebook stranica zove Pokrenimo Mačvu, mislim da smo mi jednu objavu njihovu šerovali u zadnjih 10 dana, pa odite tamo pa vidite o čemu se radi, tačno da ta neka lica za koje smo i pretpostavili da su bili ubačeni elementi iz SNS-a, kroz, znači nisu izmišljeni poljoprivrednici, nego su to neki njihovi, i da su oni tu iz tih statusa pregovorača, tamo su ti ljudi naveli da su oni izigrani, da su prevareni od tih ljudi, da su ti onda ljudi očigledno pokušavali svoje vreme da igraju na kartu serviranja penala Vučiću, da bi on na kraju, jel te, ne znam ja šta. Ja sam im predložio da jedina institucija koju Vučić priznaje, to je autoput. Neki ljudi možda su to hteli da ustiše, možda nisu, nemam potrebno ja da im pričam, valjda vide, ako se bave, možda nisu bili stigli, videli kako su druge neke frakcije i neke organizacije uspele da dobiju neke pregovaračke statuse i da dobiju neke mrvice. Videli ste sami kako je ta cela priča otišla i to je to. Njihova stvar, hteli smo da im damo podršku maksimalnu, dali smo im. Rekli smo kad budemo vas videli da ste ozbiljni u tim namerama, mi ćemo biti tu rame uz rame do vas. Očigledno da je njima bilo potrebno vreme da shvate da su tu ubačeni elementi, šta već kako, ili da možda i ti ljudi su u startu bili ok, ali da je pritisak učinio svoje, nisu svi otporni na pritisak i nisu svi, kako da kažem, ko ona tvrda guma za žvakanje kao neki drugi, ali to je to. Ono što je jako isto zanimljivo u tom live-u, to je bilo dan dva pred litije i ja sam isprozivao administraciju Srpske pravoslavne crkve, gde ona da blagosilja, da izađe protiv pederastije, gej parade i cele te priče. I onda se neverovatne stvari dešavaju, posle par sati izlazi priča, znači to sad ja pričam oko incidencijama, doći ćemo do neke suštine. Posle par sati izlazi na društvenim mrežama da je vladika Nikanor dao blagoslov vezano za to, da bi se ujutru već pojavila informacija da Vučićev patrijarh hoće da pozove sveštenstvo za veliko gospodinski, da kažemo, litiju i sve ovo ostalo. Vi znate kakav je moj stav, znači tamo ima i časnih i poštenih ljudi, uglavnom običnog naroda koji neke stvari ne znaju. Od tih silnih, koliko beše, 40-ak organizacija, ja znam protiv kojih imam direktno opravdano negativno mišljenje, to su antiglobalisti, narodne patrole i Savez pravoslavnih žena, to sam obrazlagao još i unazad, rekao sam te neke stvari, ostali ljudi, ono što se kaže, nekim bore se za ispravnu stvar, kako će ta cela ta priča da ide i u kom će, kako će sve to da se završi, oni neka garantuju neka jemče svoj obraz, tako da to je ta cela priča vezano za to. U tom istom live-u sam rekao, a pošto vi znate da me držite za reč, da ukoliko bi neko od sveštenstva dao
blagoslova ili bilo šta, pošto znam da su ovi Savez za pravoslavne žena oko tih blagoslova i neke stvari muljali i vamo tamo, pa su bili neki demanti, pa im i blaženo počevši bivši patrijarh Irinej davo blagoslov, pa je taj blagoslov povlačio vezano za one pre krsne hodove po Beogradu i beogradskim ulicama. Ali da se ne vraćamo na tu istu priču, ja sam javno rekao u tom live-u, ukoliko bi bilo ko od, da kažemo, iz sveštenstva zvanično dao blagoslov, a da se ne trguje sa tim nekim blagoslovom iz rukumije, pošto tu postoje neke dve frakcije koje su posvađane ili možda više nisu posvađane, ako je to UDBA naredila da više ne budu posvađane, da bi ja došao na to. I šta se dešava? Prošlo je možda 2-3 sata kako sam ja završio taj live, dobio sam ponovnu pretnju od Damljana Kneževića. I sad ću vam pokazati tu pretnju koja je imala jedan, da kažemo, indirektan karakter, ali ko je to gledao, pošto su tu nisu precizirane stvari, tačno se odnosilo na mene. Ja tad nisam u toj sekundi ni to video, jer ja nemam Twitter, ali su mi ljudi poslali i zahvalan sam, zna se ko mi je poslao. I dobio sam ovakvu pretnju, znači bukvalno 2-3 sata posle moje najave da ukoliko sveštenstvo dođe, da ću ja doći kao običan narod, kao vernik na tu litiju, a gospodin Damljan Krenžević na svom zvaničnom profilu napisao je pozdrav za pandurske druhove, to verovatno na mene misli, u stihove možeš da me tužiš za ozbiljnu pretnju, ali opet pazi kad kreneš u šetnju. Lepo je on to sročio vamo tamo. Inače, ovo što vi vidite, to mu je poziv za od tužilaštva za ono što je nasrnuo na mene. I to je policijska prijava, SUP-a Voždovac. Ja tada u tom trenutku, na osnovu ovog broja, meni nepoznatog, nisam znao da se o tome radi. Evo, pokazat ću vam, ja mislim da mi je druga slika vezana to, sad je malo... Eto, to je to što je on to... ugrožavanje sigurnosti iz člana 138 krivičnog zakonika. I sad ono što je neverovatna stvar, evo, ja ću vratiti ovde samo sekunde, vidite, znači to je, ovo je gospodinov Kneževićev zvaničan profil, ustanak, evo, sad ću kliknem link pa će se otvoriti, vidjet ćete da je to Damljan Knežević, to je sad isto i manje bitno, a ovo je taj status koji je bio, koji je predat u ekspeditovanu prijavi, vidite, da imamo ustanak, pa njegov nick, status, koji je gospodin Knežević, zanimljivo, obrisao. E sad, ono što je nevjerojatno. Ja u prošli ponedeljak ustajem rano ujutru, pošto mi je to prečeno za vikend, prečeno mi je dan pred litiju, da se nikako ne usudim, jel te, da dođem. To je ista ta priča kao što je bilo ono kad je bila prvi skup podrške bratskom narodu i Rusiji, da je neko očigledno gospodinu Kneževiću, ja ne verujem da on sam, to je jako loše ako on sam to odlučuje u cijeloj toj priči, lakše bi mu okolnosti bile da sutra preksutra možda kad bude stisnut pravdom, zakonom i konsekvencama, da kaže da ga je to neko tero pa da mu neko uzme olakšavajuću okolnost. Isto se tako desilo i manifestovalo na terenu kada sam otišao da podržim taj protest, kada su me opkolile njegove maskirane ove patrole, ove batinaši u prisustvu odelenja javnog reda i mira, gle čuda, Radeta Blagojevića. To je jako bitno, zato što ja očigledno mojim prisustvom i medijalizacijom bez cenzure nekako kvarim te projekte i davim te priče. Tu svašta je Srđan snimao, ko se s kim dogovara, ko s kim tu munđa, šta se tu pegla, kako se dezavuiše narod, jer taj narod 99% dođe srcem, dođe zbog neke teme, vamo tamo, ali nema ni pojma šta se tu dešava i šta je interes cele te priče. Interes je da Vučić ne može neku iz SNS-a, brate, zvanično da organizuje skup podrške ili miting ili protest ili bilo što, nego se zna ko to radi, ali da je ta tema usko odgovarajuća, brate, i vladajućem režimu. Mislim, jako bi bilo glupo
ne znam, Đuka Bizon ili tako te neke ovi obskurni liko iz SNS-a da se bave tim nekim stvarima, nego tako ima, znači kad se vidi šta je epicentar teme vezano za rusko-ukrajinsku krizu, odmah se daju autorska prava, oko pedera daju se autorska prava, oko korone, vakcine, sve se to daju autorska prava, da se tu kontroliše ta priča. I zašto to pričam? Zato što hoću da vas pitam. Ja, ovaj moj aktivizam i sve ovo što radim, uglavnom radim sam, iza toga stojite vi, ali vas nekako ne uvlačim u te neke prve redove na prvoj liniji fronta, samim tim da ne bi imali ove konsekvence. I sad pazite ovako, gospodin Damjan Knežević izvršio do sada više krivičnih dela. Pa smo imali onaj nasrtaj, pa ima više prijava. Pa sad pretnja na pretnju, a to je ponavljanje krivičnog dela, i nije procesuiran, nije ni pritvoren, nije ni ništa. Tog dana ponedeljak ja ustajem i odlazim u Palatu pravde da višem tužilačkom saradniku koji ga je pozvao, a mislim da je nešto za oktobar poziv, da dostavim da on mlatara javno na društvenim mrežama taj njen poziv, a da se taj poziv usko vezuje za mene i da ponovo kroz stihove šaljive, da kažemo pesme, meni stavlja indirektno i stavlja do znanja da bez obzira to, znači da ja strogo vodim računa kad krenem u šetnju, jer naći će se jurišnika, naći će se koji treba da se dokažu, naći će se neko koji će da se žrtvuje, da završi priču samo da se sa Srđanom nešto reši ili da mu se nešto desi. Jako je glupo što gospodin Knežević je dozvolio sebi da se uplašio, pa je sad obriso to, ali nema toga, ništa ne vadi, zato što smo mi sve to snimili, već smo predali, evo, ja ću vam pokazati i to, da ne bude da sad ja nešto pričam, evo i to sve transparentno, ja to nisam teo, ali vidite, evo, to je taj KTR broj, drugo osnovno javno tužilaštvo, to je ta Milica Šormaz i vidite da je 15.8. Gle čuda, na taj dan sam uhapšen. Podnesak, vidite Žuni Srđan, vidite ovo ustanak, njegov zvanični ustanak, status profila, vidite da se radi narodne patrole, Damjan Knežević i sve ovo što sam napisao. Neverovatna je jedna stvar, da bukvalno moja supruga nije znala gde sam ja to jutro otišao, da sam ekspeditovao to, da je to u tom trenutku bilo na Twitteru i sve ostalo, samo su ovi iz policije i SBPOK-a gledali te papire kad su me protivzakonito lišili i gle čuda, neko je gospodina Kneževića posavetovao da taj tweet obriše zato što postoji prijava. A pretnja na pretnju, ako smo pravna država, ona bi trebala da bude ekspeditovana. Pazite, ugrožavanje bezbednosti, ista ta priča. Pa ja sam bio navodno zbog lažnog, da kažemo, lažne konstrukcije, fingiranja, ugrožavanja bezbednosti predsjednika. Kad smo već kod toga i ugrožavanja bezbednosti predsjednika, želim da vas pitam još jednu stvar, da mi javno pomognete, da jednostavno vidim da li postoji ono što ja tvrdim. Znači, da me ubedite, da iskreno tvrdim da postoji parcijalna primjena zakona, da selektivna pravda i da postoje podobni i nepodobni. Jer zašto? Zato što, na primjer, evo, imamo ovakvu situaciju gde je gospodin Damjan Knežević pre juna 10.2020. godine na Srbininfo u uključenju telefonskom jasno kaže: Damljan, povodom dolaska Šolca, vi znate šta smo mi radili taj dan, sem nas niko živi se nije pojavio ispred zgrade SIVA, znate da sam jedini aca bili da iskandiramo gospodina Šolca koji je došao ultimativno da ucenjuje državu preko ovog dripca koji nam vodi državu, pa se oglasio, jel te, u večernim satima gospodin Damjan Knežević sa jasnom varijantom: upašćem u predsjedništvo Srbije ako Vučić uvede sankcije. Za ovaj deo ja mu dajem podršku, svaka čast, ali ovo je direktna pretnja na predsjednika, s obzirom da je Damjan Knežević, da kažemo, godinama, preko 10 godina na društveno-političkoj sceni, da on ima ozbiljnu organizaciju, da tamo ima, ne znam, po celoj Srbiji on ima
on ima svoje regrute i cele te priče, onda mi nije jasno, na primjer, zašto se dvostruko tumači ova varijanta kad on jasno kaže, evo ja mogu čak i da probam da pustim, ovaj, to je transparentno i to je čak i još ozbiljnije jer Srbin Info je zvanišan medij. O... I drže dalje stalo, ali da vidim, niko ne govori šta bi konkretno uradio ukoliko dođe do, ne daj Bože, sankcije Rusije. Ja otvoreno kažem, pozivam ljude ispred predsjedništva, jer da danas je predsjednik jedina figura koja trenutno postoji u Republici Srbiji, nažalost. On je tako svu stvar, svu vlast centralizovao i onda prosto naše je da zauzmemo predsjedništvo. Evo, otvoreno kažem. E, sad slušajte jednu stvar. Gledajte ovako. Srđan kad god je organizovao bilo kakav protest, a nas ima sedmoro, osmoro, ono što se kaže, za pod jednu šljivu krušku. I nama se ismejavaju, ali nema to veze sad. To je hapšen, maltretiran, represivno postupanje, oduzimanje opreme, na uredno prijavljenim skupovima, prošle godine 5,5 mjeseci u pritvor, sad teli da mi sfingiraju i skonstruišu krivično delo za ugrožavanje bezbjednosti predsjednika, a neki drugi koji su ozbiljni faktor, koji imaju moć da izvedu više hiljada ili desetina hiljada ljudi na ulici, jednostavno mogu da rade šta god hoće i nisu vrate procesuirani. Mogu da mene napadaju gdje god stignu, niko ih ne procesuira. Može Damljan da me napadne ispred zgrade specijalnog suda, ovaj, da me udara, da to vidi javnost, da se javnost grozi na to, da to ode u što se kaže ekspediciju kod nadležnih, da on nema bojaznost od zakonskih konsekvenci, da preti na već ostvaranju pretnju i fizički kontakt i nasilničko ponašanje i ugrožavanje bezbednosti i da ponovo to radi i nikom ništa. Da preti predsjedniku da će da upadne u predsjedništvo ukoliko se uvedu sankcije Rusiji. Pa ja sam rekao Vučiću, ukoliko mi pipnete dete, jebaću vam mater. Pa sam procesuiran. Damljan Knežević nije branio ni članove familije, ni članove porodice, ni dete. Nije branio majčicu Rusiju. Ja verujem da mu nije Rusija na prvom mjestu, da mu je valjda Srbija na prvom mjestu, ili ti svoja porodica, svoja deca, pa Srbija, pa onda Rusija. Ali niko nije procesuiran. Za ovu državu pretnju iz ove službe. Lica koja su na ulicama, koja rukovode više hiljada, više desetina hiljada ljudi. Ja sam obelodanio neke stvari. Vi mi napadate pa kažete, ne znam nija šta, kao napadamo patriote, rodoljubi. Pa meni... iste te službe i ova država nije dozvolila da se okupimo mi na tom generalnom štrajku, na uredno prijavljenom protestu sa svim tim mojim stvarima koje sam govorio, ja ni jedne sekunde, ja sam se samo opasno šetao po ivici žileta. I nije me košava oduvala da padnem. To što neke varijante, što su ispekulisali ljudi, jao da, ali ti si snimao gajbu s krpicama, vamo tamo. Ljudi, ni gajba, ni krpice, ništa ne postoji u optužnici. Nema u depozitu, nije zaplenjeno. Da je to zaplenjeno, veštačeno ili ne znam ni ja šta, da je to imalo smisla, onda je to neka druga priča. Ja vas sad samo pitam. Evo pitam i ove zvanične službe da se zapitaju. Vi ćete mi kao javnost dati komentar. Neki ćete mi reći da sam ja u zabludi, nisam. Neki ćete me podržati, neki ćete me pljuniti. Službe neće odgovoriti. A jel vi imate nekog... neki drugi problem u ovoj državi, sem jednog malog, običnog čoveka kome ste se usrali u život još 2019. godine. Ja ne vidim da ikog ste observirali, pratili, prisluškivali, uhodili, kad je bila inauguracija ovog smrada, kad je verifikovao novi mandat, osim što ste kod mene celu noć bili ispred kuće, osim što ste mene pratili svo vreme tog dana kad je Vučić polagao zakletvu u Skupštini, osim što ste bili tu ispred pa vas je narod video, snimao sam vas, to ko je gledao, ko nije, neka dođe na stranicu Ujedinjeni narod Srbije da vidi i da se smeje. Došli smo u grad, jedino meni i Acu ste drkali 45 minuta sa izmišljenim sistemom koji je pao,
provera lica, dok su opozicionari šetali iza vaših leđa, zvanični opozicionari, i nikog niste zustali, samo mene i Azu. Tamo ispred skupštine jedino ste na mene skočili da me hapsite. Znači, niko drugi vam ne smeta, samo ja. Ja hoću da vas pitam, da li je to, samo postoje dve opcije. Ili smo mi toliko sad od onog peska u cipeli postali kamenčić, ili je vama lako da širite patku na običnog čovjeka iz naroda, iza koga ne stoji nikakav strani faktor. I vi vrlo dobro znate šta sam ja sad ovim putem rekao. Ja se gnušam i povraćam mi se od stranog faktora i sa zapada, koji ima ovde instalirane ljude s kojima rukovodi, takođe mi se povraća i od stranog uticaja i faktora prema svojim ljudima koji su ovde raspoloženi, a da to ima veze s Rusijom ili sa ne znam kojim državom. I za mene je na prvo mesto Srbija, pa posle sve ostalo. Jer vi kvote punite samo sa Srđanom Žunićem. Preko 2 miliona potencijalnih kazni za proteste, koliko već više krivičnih prijava, koliko prekršenih prijava, koliko parničnih postupaka, šta je ostalo? Prošle godine napad na ustavno uređenje. Znači, zvanično to je kao da sam pripremao ustanak u državi. Ove godine ugrožavanje bezbednosti predsednika. Šta je sledeće godine? Da izađe Vučić da izađe sa zvaničnim saopštenjem i javno da saopšti, mene je onaj stručnjak Žunić juče ubio. Eto, tako jedino još je ostalo, ne znam više šta da izmislite. Da on saopšti, Vučić da saopšti da sam ga ubio juče. Ljudi, ni meni više neke stvari nisu jasne. Drugi mogu da pričaju, da rade šta god hoće. Pa znate kad će meni da se desi situacija? To neće nikada se desi. Mene ljudi pitaju što ti ne organizuješ protest. Pa to je nemoguće misliti. Pa oni znaju, Srđan, kad bude prvi put imao par desetina hiljada ljudi na ulici, to neće bude kardio protest. Ja sam vam rekao, pitajte me zašto kao nikad nisi govorio o nikakvim protiv. Pa nema šta da vam govorim. Ja vas dosta dajem i ovo žvalanje kroz live. Ja na tom nekom protestu gde će narod iskreno da izađe iz opravdanih nezadovoljstva i dođe i ponese sa sobom pun džak razlog. Ako taj narod bude hteo da se obrati, ja samo mogu da vas pitam na tom mikrofonu jel ste spremni. I ako kažete da ste spremni, ja mogu samo da vam kažem za mnom. Ja prvi, pa vi ako hoćete za mnom. I to je to. Nema govora, nema ničeg. Ali ovakve stvari, i ovakve varijante, i ovo šta se sve dešava, i na šta su ovi spremni, moj vam je savjet da strogo vodite račun. Ni meni nemojte da verujete. Ni meni nemojte da verujete. Verujte vašoj intuiciji, verujte vašem prirodnom intelektu. Nemojte da potpadate pod uticaj niči. Nemojte ni da potpadate pod priče Srđanu. Tražite vi, tragajte za istinu. Sklapajte kockice, vidite o čemu se radi. Ali ove stvari više, kako da vam kažem, ja više nemam u ovoj državi ni jedno lice iz bilo koje institucije koje bi moglo da ima akreditaciju da sedne u ime države sa mnom i da popriča. Ni iz policije, ni iz BIA, ni iz bilo kog resornog ministarstva, ni iz kabineta predsednika vlade, kabineta predsednika države, premijera, predsednika, direktora, ne znam, BIA, direktora policije. Pa čekaj bre, sa svima smo već imali, što se kaže, bliske susrete treće vrste. I sve bre lažov do lažova. Sve prevarant do prevaranta. Ja samo hoću da vas pitam, gde je kraj cijele priče? Šta je sledeće? Da me ostavite u mukama, u bolima, šta ne razumijem? Da mi... Sad ste hteli da mi oduzmete decu na foru, pretili ste s time?
pa ste se usrali, videli ste da vam ta priča nije prošla, pa ste okrenuli priču za 180 stepeni, pa sad odjednom svi nije. Šta je sljedeće? Mislim, moj život, ja sam vam rekao da više ne vredi ništa još 2019. godine, valjda ste svesni toga, brate. Koliko god udarali, koliko god šta god mi radili, Srđan neće se povući, brate. Ne može da me platite, ne može da me ucenite. Šta? Čime? Što ćete, kažete narodu da sam pre 18 godina bio osuđen? Pa to narod zna. Ko ne zna, neka nađe na stranici. Ja sam sve javno pričao. Ja sam moj dug državi. I vidite, izašao sam, ko klinac sam bio u centralnom zatvoru. Odužio sam dug toj državi. I nastavio sam glavu, vidjet ću kako ćete vi da prođete u toj situaciji. Kako ćete vi da se snađete u toj situaciji. Bio sam skoro 2 godine u CZ-u. Kako ćete vi da se uklopite u tom svetu. Zašto ćete vi da budete tamo smešteni? Da li će da vas prihvati sredina? Da li će da vas prihvati okruženje? Da li će da vas prihvate robijaši? Da li će da vas prihvate, da kažemo, nadležni koji tamo treba da brinu o vama? I kako ćete iz cele te priče izaći? Ja sam moj dug državi odavno odužio pre 18 godina. A plašim se za ove političari, tako neke lažne patriote, rodoljubi i sve ostalo, da njih sve to čeka. Kako će oni u toj priči, jer Srđan ima iskustvo u svemu. A kako će oni, to će vreme u bliskoj budućnosti da pokazuje. Pokazao sam te neke stvari, jer sam bio dužan, sad gledam da li sam nešto propustio, u suštini nisam. Došli smo do neke varijante da nema potrebe neko da vas ikako okreće i da vas okreće protiv, ne znam, da vam tu sad, evo ga, ovaj. Izvinjavam se ponovo, znači, ponovo prekidaju live, ali evo, završit ću, očigledno se plaše da ne kažem još nešto. Svim što smo nagazili te neka nepočinstva, taj neki kriminal državni, kriminal institucionalni, a počeli smo od moje priče oko UČK i organizovanog kriminala u Dunavu, očigledno da im ja sad smetam i u nekim projektima gde hoće ponovo da vas dezavuišu. Narod je dobro da je shvatio da postoji ta neka lažna opozicija u koju ste se razočarali. Očigledno i u tim lažnim opozicijama postoje časni, pošteni ljudi koji možda nisu ni svesni da te njihove vrhuške i ti ljudi koji ih vode u kakvi su kohabitacijama i dogovorima, to će vreme da pokaže, ali samo jednu stvar vas molim, da ne dozvolite da potpadate pod ničiji uticaj. I to ja mislim i da je najpoštenija poruka u celoj ovoj priči i u celom ovom aktivizmu, nego da sami rezonujete i donosite odluke na osnovu, što se kaže, argumentacija, na osnovu dokaza materijalnih, tačnih činjenica i cijele te priče. Jer pazite, ja mislim da je Vučiću mnogo bilo lakše od kad smo mi u ratu od 2019. od avgusta meseca za sve ove godine da na bilo koji perfidan način, a ima frontova i sam je rekao da je cijela njegova opozicija, to je javno svedočio na Pinku, da su izvukli ne znam ni ja šta, neku kompromitaciju, znate ono što kažu, svi imaju putera na glavi. I da sad to pusti preko nekih njegovih, jer možda ima i neki za koje mi mislimo da nisu njegovi, a u suštini su njegovi. I da se izdegradira cijela ova priča. Smeta im što svakoga dana po jedan čovek čuje za našu priču. I opasno im smeta što su mnogi u zadnjih godinu dana pokrenuli postupke samouništenja i posrali se na neki društveno-politički rad, aktivizam, promenili ono što se kaže ćud, kože i sve te priče, strane, preinstalirali se ili ostalo, pa su se pristalice razočarali te ljudi, a nekako u ovu našu priču oni ne daju da se razvije, opstruišu nas sa svih strana, sad su svi nekako fokusirani na nas, službe su sve fokusirane na nas, jer oni se drugima ne bave. Evo to ja mogu sad, da ne budem lažno skroman u cijeloj toj priči.
Pa ja ne vidim bre da ove službe ni, oni se ničim više ne bave nego se bave Ujedinim narodom Srbije, a treba da ih je sramota jer mi, za nas oni vrlo dobro znaju sigurno, sigurno, jer bi nas Vučić već odavno isprozivo kao što proziva ove i zapadnih varijanti, a neće još uvijek da proziva ove iz ruskih varijanti, ko tu koga financira, ko je pod čim uticajem, to bi odavno uradio. Znači, jedno jezgro gde želimo da se skupi, okupi častan, pošten, napaćen narod, pa iz te velike, da kažemo, lavine, da se natiraju časni, pošteni ljudi kojima nisu ruke okrvavljene u kriminalu, korupciji i politici, da shvate da, eto, trebaju da preuzmu celu ovu priču, jer ne može Srđan da se nosi svojim, niti je školovan, niti je stručan, niti je akreditovan, niti ima reference, niti bilo šta, ja sam šarlatan u cijeloj ovoj priči. Kažu politički aktivist. Koji politički? Pa ja ni ne znam. Postulate politike. Ali moramo vremenom da izgradimo cijelu ovu priču da bi naterali stručna lica koja sad ćute i stoje u nekim podrumima puni prašine, da vi ko narodi i ja sa vama zajedno ih uvučem u ovu priču za očuvanje i spas Srbije od ovog ponora, ako uopšte može da se ovaj ponor izustavi. I na kraju lajva, evo, ja želim da budem pošten, pošto sam Srbenda, vidimo da se situacija na Kosmetu zahuhtava, scenario 1, 2, 3, 10.0, 11.0, 15.0, znate o čemu pričam, Vučićevi ove rezultati. Ja trenutno moram da se obratim državnom rukovodstvu kao Srbenda i da kažem, možda će sad neko ovo da shvati, možda će opet ovo neko da spinuje i da kaže, evo ga sad ovaj ponovo ga pustili iz pritvora, sad ima novu neku misiju, novu ulogu. Ja moram da dam podršku zvanično državnom rukovodstvu vezano za kosmetsko pitanje i da kažem, ako bude zatrebalo da smo i mi tu, ja sam služio vojsku, ispred mene članovi SNS-a, simpatizeri SNS-a, pristalice SNS-a, lažna opozicija, svi koji su odgovorni za minimum ovih 10 godina ovih stvari i ovih govana, i ja ću da stanem prvi iza tih koliko već, ne znam, koliko po izboru, ima ih bre 2 i nešto miliona, kako to Vučić kaže. Svi koji su, kako da kažem, glasali vamo tamo, prvo oni, jer oni su glasali za tu politiku, a evo ja se dobrovoljno javljam prvi da budem ja 2 miliona i neki. Ja mislim da je to pošteno ponudu u cijelove priče. Pošto očigledno da tu sad nešto, da li će ovo biti varijanta da se totalno uplaši naš život na Kosmetu, ja sam ljut na njih, zato što veruju Vučićevim bankomat patriotama i onim srpskim listama. Nekako nisam čuo njihov direktan vapaj naše usmeren prema Srbiji, da ih vadimo iz tih govana, možda i toga bilo, a da nije stiglo do nas, a ja sam niko i ništa da bi ja sad neki tu faktor, ali nekako bi voleo da vidim sve ove koji se busaju, znači od Milice Zavetnice, gospodina Kneževića, narodnih patrola, Vučića SNS-a, gospodina Boška Obradovića i svih tih kojima su puna usta Kosova u tom projektu Vučićevog nacionalnog jedinstva, nacionalne vlade spasa, a ja se javno javljam prvi kao dobrovoljac. Verujem da su se možda neki drugi javili pre mene, a ako su se drugi javili pre mene, nek se pravi spisak di ja upadnem odmah posle njih, da dam svoj samodoprinos za očuvanje Kosmeta. Ja mislim da je to poštena priča i ja bih volio da ovo dođe do državnog rukovodstva, da ne kažu eto ga u teškim trenucima po državu i društvu, eto on nas još jebava, ne znam ni ja šta, sam sebe tu hapsi, tu nešto, brate,
prvo tu teo da ubije predsjednika, pretio mu i to sve, mi došli pa ništa nismo našli, jebi ga, brate. Mi smo teli odmah da ga uhapsimo, nego on rekao, brate, ne može, došite za 7 dana. I onda kad su oni došli za 7 dana, u stanu nisu ništa našli, pa jebi ga, propala priča, šta da radiš. Eto, prenesite ko ima direktne komunikacije sa režimom, možda imaju ove... Lepo Srđan rekao, i da završi live. Ima ljudi koji su veće Srbende, ima ljudi koji su veći pravoslavci, veći pobožni ljudi, sve ostalo. Ali moramo da i te ljude da razgraničimo na patriote i režimske patriote. I ta priča i ta podela, znate o tim pričama što sam pričao još prošle godine, oko tih režimskih patriota, tu možda svrstamo... Možda veći Srbini, možda veći nacionalisti, to. Možda ja nisam, ja delim ljude na dobro i loš. Mene ne zanima koje veroispovesti, nacije, koje narodnosti, bilo što. Dobar, loš čovjek. Ko što u svakom žitu ima kukolj. Eto, to je to. Mogli bi prenesete ovu poruku. Jedino, ja nisam kompleks, siguran se, trtim i to sve. Ali nekako ni ne brinem, jer svi ovi koji su glasali za ovu lažnu opoziciju koja je tako zaštitnički preko televizora i skupštine koja brani Kosovo na Pinku, na Happy-u, u skupštinskoj sali i Vučića i ovih njegovih bankomat patriota tamo, srpske liste i cijele te priče, i ja se nudim da dam svoj samodoprinos na maksimalno mogući način. Ja nešto se guram i trtim ko ovi, što kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Ja ću pošteno kažem, ja nikad nisam ni kročio na teritoriji Kosmeta. Nisam imao prilike, pitanje sad da li bi mu uopšte i pustili. Nemam ni bližu ni dalju familiju na Kosmetu, ali nekako mi je to kolevka. I žao mi je za taj narod koji mora da jednu stvar zna, da gde god je Vučić Srbovo i gde god je Vučić branio i gde god je Vučić podizao varijantu, tu Srba više nema. Koju su igru smislili, ne znam, nisam stručan i nisam politikolog i nisam analitičar kao ovi što ima tu mnogo stručnih koji sve znaju. Samo me zanima jedna stvar, a to ovaj Žvalavac nikad ne bi izgovorio. Šta to znači na kraju pobedit ćemo? Znači, tu kurva nešto tu ima, gde će da nas opet, kao oni prijačni prevarant, šibicar, tu će nešto da nas zajebe. To je već 2 put izgovorio u zadnjih mesec dana. Prošli put, kad je bilo oko dupeta, kad je bilo to u septembru. Ne. U augustu, na početak. Ili kad je ovo? Bilo ovo sad mesec dana. Znači, dobro sam. Pre mesec dana je rekao. I sad šta će da bude? Znači, tu je jako sad zanimljivo kako će on to nama da saopšti, pošto je sve dao, a to malo, to nešto što će, ne znam nija šta, koja će to vrsta pobede da bude i koliko će to da košta našu državu, našu naciju, našu veru, naša pokolenja, naše pretke i sve one koji su se borili da živimo u ovakvim, da kažemo, granicama. Aj, svako dobro, sve najbolje, prijatno. I dalje ja ne znam što ja njima, što me toliko mrzio ovaj režim i ove službe. Aj, sve najbolje.